svaku cenu, jajero jedna, bre. Ti nekom da budeš, bre, jajero jedna, jajerska, bre, pičko jedna, bre. Ne. Jajero jedna, nemaš, bre, muda, pogledaš u oči, bre, ti si, bre, sisa jedna, bre. Sisa isfolirana, bre, i čmari se kome hoćeš, bre. Čmariljo jedna. I ti nisi ni shvatio igru. Pa ti ni nemaš nogu kako nemam, treba, sad će stati. Ja ću tebi usta da stavim sa sve onim čarapama, pičko jedna, bre, odvratna, bre. Izgleda da ga ti voliš da ga primiš malo u usta, jel' da? Ajde, bre, naduvaš mi se kurca, bre, mišu jedan, bre, čmariš se Aci od početka, čmariš se meni, kome se sad čmariš? Miki, Gibi, Zorici, prodaj svima fore. Ti si čovjek koji se priklanja, znaš. Ti ideš u petak, odjebi. Vidjet ćemo se u petak. Odjebi, bre, u petak, da te ne vidim više u kući, bre. Ti si debilčina, jajo jedna jarska, tebi da uđem tu na zapad, koji je sise jedne. A uđi u sobu. Šta ćeš onda? Šta ćeš onda? Da se mačkeš po vatama i daj da se lickaš, jajero jedna. Pa nemoj jajero da pričaš za ono što ne možeš da učiniš. Pičko jedna, bre.